Nastavljamo naš jutarnji program. Naš gost, zamenik gradonačelnika Beograda, gospodin Goran Vesić, ovog jutra sa nama. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, moram da pokažem. Džentlmenski smo dobili danas sve dame na televiziji znak pažnje za 8. mart. Hvala najlepše. I vi negde poštujete ovaj praznik i obeležavate upravo. Shvatili smo od jutra da muškarci više obeležavaju praznik od žena same. One čekaju. Više muškarci slavi. Pa dobro, to muškarci ima prilika da pokažu da to bar jedan dan vode računa o ženama, što baš nije suština i nije najvažnije. Ja koristim naravno priliku da svim Beograđankama čestitam 8. mart. Znam da će neke od vaših gledateljki da sada da kažu da njima taj praznik ne znači ništa, jer zašto bi im značio jedan dan ako ih niko drugi ne voli svih drugih 364 ili 365 dana, zavisi kakva je godina u godini. Ali ja mislim da, to je naravno tačno, ali nema veze s 8. martom. I to je tačno. 8. mart je značajan dan u istoriji čovečanstva. To je dan kada su se žene počele da se bore za svoja prava. Mnoge žene su izgubile živote u toj borbi i da nije bilo 8. marta, žene ne bi se mnogo sporije izborile za svoja prava u društvu. Mislim da je 8. mart prilika da razgovaramo o tome šta smo sve uradili da bi žene bile i suštinski, a ne samo formalno, što jesu naravno ravnopravne. Živimo u društvu u kome su žene dobile pravo glasa nekoliko decenija pre od nekih zemalja u Evropskoj uniji, kao što recimo Portugalija ili Švajcarska, koja duše nije u Evropskoj uniji, ali se smatra razvijenom zemljom zapadne Evrope. Živimo u društvu u kojoj su žene dobile oficijske činove prve u Evropi. Srpska vojska je davala ženama još u Balkanski rat svojim oficijske činove, ali to ne znači da su žene potpuno ravnopravne i da žene ne rade isti posao za manju platu i da jednostavno ne treba da ovaj dan iskoristimo da razmislimo o tome šta smo sve učinili da bi položaj žena bio bolji i šta sve nismo učinili. I šta možemo. I šta možemo da učinimo da bi položaj žena bio bolji. Meni je ovaj dan posebno značajan, ja svakoj ženi koja radi sa mnom, da li u Skupštini grada, poklonim cvet ili buket. Tako da od jutru kreće velika logistika dostave cveća. Ali ja mislim da na taj način pokazujem pažnju. Ove godine sam to u spisku dodao i sve žene koje rade na našim punktovima za vakcinaciju u Bela Expo centru na sajmu, jer to su žene koje rade u organizaciji grada. One su stvarno heroji, rade po 12 sati dnevno, vakcinišu sve naše sugrađanke i sugrađene i to je zaista nešto čime sam posebno ponosan. I to je između ostalog zaista pažnja koja znači da neko misli na vas, da neko podržava to što radite i to daje neki vetar u leđa. I kao što ste rekli, 8. mart je inače dan u godini kada su razne organizacije, firme proslavljale na razne načine, ali ove godine to neće biti takva situacija. Upravo zbog koronavirusa neće biti tih skupova, proslava u restoranima, u firmama. I shodno tome se vraćamo na trenutnu epidemiološku situaciju gde ste i vi izjavili da se iskreno nadate da je ovo za nama bio poslednji vikend sa restrikcijama i moram da vam samo kažem, da vam prenesem zapravo, obećala sam mojim dragim komšinicama, mojim ženama koje rade u prodavnici, rekli su, evo, ovaj vikend niko nije radio, do 12 se uradili, ali prodavnice prehrambenih objekti su radili do 21 čas. Ona kaže, samo smo mi na kraju radile, a kaže, zanimljivo je to. Kaže, ljudi nisu imali gde da odu, pošto je sve zatvoreno. I svi su dolazili u prodavnice. Kaže, oni su se tu okupljali. To je zamena za kafiće. Zamena za kafiće, pošto je to jedino bilo otvoreno. Kaže, mi smo zapravo ugrožene. I veliki pozdrav zaista za sve radnike i radnice koje su tokom vikenda zapravo nisu imale slobodan dan, iako su drugi morali da ga imaju zbog kriznog štaba koji je ipak doneo tu odluku. Verujete li da će ta mera imati rezultat smanjenog broja novozaraženih i da ćemo u narednim danima, da će to biti zapravo iza nas, da nećemo ponovo praviti restrikcije? Prvo, želim da vam kažem da je zaključno sa jučerašnjim danom u Beogradu vakcinisano 319.645 lica, a revakcinisano 184.952 lica. To znači da smo mi odavno već prešli 23% ukupne populacije koja je vakcinisana. U populaciji preko 75 godina vakcinisali smo preko 50% populacije, a u populaciji između 65 i 74 godine vakcinisali smo preko 54% populacije. To su fantastični rezultati. Ja se zahvaljujem našim sugrađankama i sugrađanima zašto su prihvatili vakcinaciju na ovaj način. Mi sad ulazimo u drugu fazu vakcinacije. Ja već danas imam nekoliko sastanaka sa predsednicima prigradskih opština, sa Markom Čadežom koji je sa vodećim kompanijama, sa direktorima domova zdravlja. Znači, sada krećemo vakcinaciju, pravimo mobilne ekipe. I krenula je kampanja gde se ljudi ohrabruju da idu da se vakcinišu. Ponovo
svako može da dođe. Ne mora da se najavljuje preko e-uprave. Može odmah da dođe, jer u ovom času mi imamo dovoljno vakcina, ali malo ljudi se prijavi. I velika je kampanja... U ovom času mi imamo još uvek 200.000 ljudi čeka. Preko 200.000 ljudi koji čeka. Znači, mi koga da vakcinišemo. Sada krećemo u mobilne, pravimo mobilne ekipe za vakcinaciju, ulazimo u sela, tu dogovaramo sa ljudima da nas sačekaju, vakcinišemo u seoskim ambulantama, u domovima zdravlja. Također odlazimo u kompanije, vršit ćemo vakcinaciju u velikim kompanijama tu na licu mesta i tako ćemo više ljudi vakcinisati. To je sledeća faza vakcinacije. Ja se time bavim. I zašto sam počeo s ovim, iako ste mi pitali nešto drugo? Počeo sam zato što mi vrlo smeta to što se, umesto što se priča o vakcinaciji, priča o restrikcijama. Ja sam to rekao i na prošlom štabu i na pretprošlom, ali reću ponovo, pošto očigledno se to ne razume. Znači, mi moramo da pričamo o vakcinaciji, o tome kako da vakcinišemo što više ljudi, o tome zašto se neki ljudi još uvek nisu vakcinisali, a ne da stalno pretimo novim restrikcijama. Ja ću vam reći, recimo, juče mi je bio direktor jedne kompanije koja se bavi advertisingom i kaže, svaki put kad se najavi da se nešto neće raditi, svi klijenti i prestanu da naručuju bilo šta. Jer svi čekaju da vidi da li će biti policijskog časa, neće biti policijskog časa. Mnogi čekaju da će prođe. Ljudi koji daju izjave i stalno najavljaju razne restrikcije, ne razumeju koliko utiču loše na privredu. Od koje inače žive. Oni gotovo prete, naravno. Od koje inače žive i mi, kao država, i oni koji su, naravno, primaju platu od države. Zato molim da umesto što pričamo o restrikcijama, kojih neće biti, hajde da pričamo malo više o vakcinaciji. Da ti isti ljudi koji daju izjave o restrikcijama, malo izađu i pričaju da je AstraZeneca dobra vakcina. Dobra vakcina koja je primila najviše Britanaca. I primila AstraZeneca. Ako se daju u Britaniji, pa red je da se daju u Srbiji. Pa neste valjda da bi Britanci dali vakcinu koja nije dobra. Hajde da čujemo malo da pričaju nešto o AstraZeneca. Hajde da pričamo malo da pozivaju ljudi da se vakcinišu. To je nešto što ja mislim da je prioritet. A ne stalne priče o novim restrikcijama. Pogotovo ne netačne priče kao to da će da pukne zdravstveni sistem koji nije pukao kad smo imali 8.000 zaraženih i sad imam bez dve nove bolnice u tom trenutku, bez Batajnice i Kruševca, COVID bolnice, a sad pričamo o 2.000-3.000, malo oko 3.000 i sad pričamo o tome kako će da pukne zdravstveni sistem. Naravno da neće i naravno to nije tačno. I zato, kao što, ja ću to stalno ponavljati, jer mora neko da mi objasni logiku tih zahteva. Ukoliko imate restrikcije, ljudi će se okupljati kod kuća. U kućama neće biti nikakve zaštite. Kao što svako od nas u kući, kad mu dođu gosti, nema zaštitu i to znamo svi. I veća je zaštita u kafejima i restoranima. Znači, bolje da se ljudi okupljaju na mestima koje su javna, koje su pod kontrolom, gde može da dođe neko da proveri koliko su udaljeni stolovi, gde konobari imaju masku, gde se vodi računa u svakom ugostiteljskom objektu o zaštiti kad je u pitanju kuhinja. Pa znači, bolje da se ljudi tu okupljaju nego da se okupljaju po kućama i da se okupljaju po vikendicama, jer će se to dogoditi, pošto život ne može da se zaustavi. Hajmo samo da više ne pričamo o takvim stvarima koje nisu realne, nisu logične i nisu ni normalne. Znači, mi sada smo vakcinisali, evo ja sam pričam o Beogradu, 23% punoletnog stanovništva. Sigurno 20% stanovništva već prošla korona ili možda čak i više, ili imaju antitela. Znači, treba da nastavimo da vakcinišemo što više ljudi, a kao onda to budemo radili, onda će pitanje da li ima restrikcije ili ne potpuno pasti u vodu. Mi smo zemlje koje našla meru između ekonomije i zaštite zdravlja. Uspešni smo o tome od drugih i stvarno mi ne pada na pamet da mi to poništimo zato što neko ne zna što drugo da priča, svaki put priča o restrikcijama. Sinoć u Beogradu bio New York City balet. Meni je žao što mediji o tome nisu pisali, pošto to očigledno za medije nije važna tema. Ali, da podsjetim samo ko ne zna, New York City balet je najpoznatija baletska grupa na svetu, koja nikada pre toga nije bilo u Beogradu. I nalazi se pored Metropolitan opere. Nalazi se u Metropolitan opere, tako je. Nekad je Barišnjikov bio glavni igrač i direktor. Juče u Beogradu sinoć bila predstava New York City baleta, večer pre toga u Novom Sadu. To njima bila prva predstava posle godinu dana pred publikom. Pričao sam sa članima ansambla. Znate li oni da oni za godinu dana nisu primili $1? $1. Ništa im država nije dala. 2/3 umetnika se iselili iz New Yorka. Kod nas
umetnici koji su zaposleni primaju novac od države. Radili i ne radili, kao što primaju svi ostali. I sad šta, kad neko preti restrikcijama, pa on ne razmišlja o tome da onda neće biti para da plaćamo plate tim ljudima. Ja stvarno ne razumem odakle takve ideje. Tako da, što se tiče Beograda, i posebna priča je, što su svi ti koji traže restrikcije sad u Beogradu ćutali kad su bili žurke na Koponiku. Nisam čuo nikog da se buni protiv tih žurke. Na tome, nastavimo da radimo ovako, nastavimo sa revakcinacijom, privreda treba da radi bar do 8 sati, ja mislim da treba da radi i do 10, sve posle 10 je u redu, slažemo se, noćni klubovi jesu rizični, ali do 10 može normalno da se radi, ali ajde neka bude sada do 8, kako je trenutno stanje, i da se što više ljudi vakciniše i revakciniše. Prestanemo više da pričamo o restrikcijama. Jer ja stvarno ne znam šta se tu više deša. Kad se završi krizni štab, opet se priča, e, sad ćemo mi ponovo sve zatvoriti. Ja nisam čuo ni jednu meru. Evo, najavljuju se da će utorak ponovo zatvoriti. Ja ni jednu, to je sutra, ja ni jednu meru nisam čuo da je predloženo, osim ajmo nešto da zatvorimo. Ja stvarno ne znam kako je to. Očigledno da medicinski deo kriznog štaba hoće da skine odgovornost sa sebe i smatra ako sve zatvori da su se izborili protiv korona. Iako to nije dalo rezultate. Iako rezultate ni u Nemačkoj, ni u Francuskoj, ni u Nemačkoj, pa pogledajte to. Pa evo imate 16 država, Sjedinjenih Američkih Država je otvorena potpuno. Pa Florida je potpuno otvorena, ima bolje rezultate nego Kalifornija koja je potpuno zatvorena. Znači nije ovde stvar u tome da se vršno daju nove restrikcije. Poenta u tome da se poštuju postojeće mere dosledno. I zato ja kažem, u Beogradu imamo nultu toleranciju za one koji krše mere. Znate, videli ste sami da rastorimo svaku žurku za koju saznamo. Ne kažem da smo rastorili svaku, za svaku koju smo dobili prijavu došli smo kogod je bio na toj žurci. Znači, pošto slušam razne gluposti i pričate, ne znam, da su neki zaštićeni. Niko nije zaštićen, istog časa zatvorimo i kaznimo sve koji su na toj žurci. Apsolutno sve to radimo bez ikakvih problema. Znači, i oni treba da budu kažnjeni, znači, tek zadnjih mjesec danas se uključilo tužilaštvo to, pa su neki dobili i krivične prijeve. Ali nemojmo da kažnjavamo ljude, i to je glupost, i to za to nikad neću glasati. Ja vam se opet kažem, to što oni predlažu je nemoguće sprovesti. Nemoguće. Znači, mogu oni da zamisli da letimo na Mars, ali nije moguće. Shodno tome, vakcinacija se nastavlja, punktovi rade, ljudi su zainteresovani i dostižemo mi polako ali sigurno onaj broj vakcinisanih koji je potreban za tu kolektivnu imunizaciju, a posebno danas možemo o tome govoriti s tim da konstantno stižu nove vakcine. Tako je, stižu nove vakcine i kao što vidite, mi smo zemlja u kojoj građani i građanke, odnosno građanke i građani, mogu da biraju 4 vakcine. I ne samo da biraju 4 vakcine, već i da dobiju bilo koje od ti 4 vakcine. I to je nešto što mi takođe smeta. I to moram da kažem. Jer postoje polako na izgled normalno da imate vakcine. Pa da je normalno, imala bi Hrvatska. Pa imala bi valjda Rumunija. Pa bi imala Mađarska. Pa bi imala Slovenija. Pa bi imala Nemačka, valjda da je normalno. Pa to znači, pošto nije uobičajeno da se imaju vakcine, vakcine imaju samo one zemlje koje su se bolje snašle. A snašlo se Sjedinjene Države, snašlo se Kina, snašlo se Srbija, snašlo se Velika Britanija i još možete na prste dve ruke da nabrojite zemlje koje su se snašle kada su u pitanju nabavka vakcina. A snašlo se zahvaljujući Vučiću. I to je takođe isto priča, to sam čuo po medijima, kao sad oni hvale Vučića zato što nabavaju vakcine. Pa nabavio ih je. A šta treba? Koga da hvalimo? Da hvalimo Đilasa? Ne razumem. Pa nabavio čovjek vakcine. Još letos je pozvao sve i rekao kupit ćemo svaku vakcinu koja može da se kupi. Za razliku od drugih koji su svi čekali, Srbija je već letos na njegov zahtev nabavljala vakcine. Potpisivala ugovore. Zato Srbija ima bolju cenu Pfizer vakcine. Budite sigurni od Evropske unije. To ćete tek videti kad se jednog dana budu, pošto Evropska unija krije cene vakcina. Pošto je to tajna u Evropskoj uniji. Samo kod nas se insistira da u svakom trenutku se objavi sve. U Evropskoj uniji je to tajna. Ne znam da ste videli njihov ugovor sa AstraZeneca kada su objavili. Više ima crnog nego belog. Čak su zatamnili ko je potpisnik ugovora i ko su svedoci na potpisivanju. Da slučajno ne bi neko pitao te svedoke čemu su prisustvali. Hoću da kažem, imamo dovoljno vakcina, zahvaljujući predsedniku Vučiću, i treba da se svi vakcinišemo. Vakcina nije samo sredstvo zdravstvene zaštite. Vakcina je sredstvo i ekonomske zaštite. Vakcina je sredstvo diplomatije i ekonomije. Zemlje koje se brže se budu vakcinisale, brže će početi da rade. Zemlje koje brže budu počele da rade, imaće više investicija kao što je juče onaj Continental u Novom Sadu. To znači više radnih mesta, bolje plate za naše ljude. To znači bolji životni standard.
Gospodine Vesiću, vi se od početka zalažete upravo za normalizaciju života uporedo sa koronavirusom koji de facto, kako mnogi stručnjaci tvrde, neće otići nigde ni 2022. Neki najavljuju čak 2025. i uporedo se i naš, između ostalog, grad razvija, a opet sa druge strane obeležavaju se i svi važni datumi. Ono što želim danas da pomenem, a negde kao smo tako i počeli naš jutarnji program, da je danas ne samo 8. mart, nego danas je praznik za celu Srbiju s tim da Novak Đoković ruši rekord Rodžera Federera i da postaje broj jedan u svetu. I shodno tome, ikada u istoriji, shodno tome vi ste najavili da će večeras od 19 do 22 časa biti prikazana projekcija snimaka sa njegovim najboljim potezima u karijeri i to će se desiti na fasade zgrade Skupštine grada Beograda i to je jedan izuzetno važan i lep gest. Nekad su to bili srpski manastiri. Pa jeste, pa zato, to je znači moderno je po svetu prikazivati različite projekcije na fasadama. Mi smo to usvojili pre nekoliko godina, počeli smo u Beogradu, bilo je srpskih manastira, bilo je Nemanjića nedavno na fasadi na ove stare železničke stanice, ali danas je veliki dan za srpski sport i za Srbiju, zato što ćemo svi zapamtiti da je 8. marta 2021. godine Novak Đoković postao zvanično najbolji teniser svih vremena. Jer je zvanično od danas ima najviše nedelje provedenih na prvo mesto ATP liste. Naravno, možete vidjeti po strane štampi ovi što mrze Novaka, kada već piše, to nije važno. Znači, nije važno ni osvojati turnire. Čak i Federer kaže koji je do sada bio. Prestići će njih Novak i u broju Grand Slamova i u svemu. Znači, to nema nikakve dileme da će se to dogoditi pre ili kasnije, ali danas je zvanično Novak najbolji teniser svih vremena. Upravo zato je Skupština grada Beograda želela da se zahvali Novaku, jer Novak je Beograđanin. Novak igra noseći grb Srbije na svom srcu i igra promovišući kad god on igra stoji mala zastava Srbije i promoviše naravno i Srbiju i svoj Beograd. I sve što je on dobro uradio, dobro je za promociju Srbije i Beograda i mi smo ponosni na to što je naš Beograđani najbolji tenisar svih vremena. I najbolji ambasador Srbije u zadnjih. I zato smo odlučili da mu se na ovaj način simbolično, nije to dovoljno, zahvalimo. Pored toga, sve naše, znači, Fontana na Slavi, zatim Albanija, Most na Adi, Branko Most, zatim zgrada Narodne skupštine, bit će osvetljene bojama srpske zastave, što je također znak zahvalnosti Novaku, jer on tu zastavu nosi, po tom zastavom pobeđuje. I naravno, srećni smo što smo, zahvaljujući Novaku, u aprilu dobili novi ATP turnir, 250, a i serije 250, jer je Beograd odavno zaslužio ATP turnir, i za toga će stati i Republika Srbija, i grad Beograd, jer mi treba da imamo svoj teniski turnir, kad već imamo najboljeg tenisera na svetu. Prema tome, mi želimo Novaku puno sreće, želimo da nastavi da pobeđuje, mi ćemo navijati za njega i treba da zna da je Beograd ponosan na njega i da ćemo uvek biti ponosni i kad dobija i kad gubi, jer on je naš, za nas je uvek bio najbolji na svetu, a sad evo zvanično moraju da mu priznaju ovi drugi da je najbolji. Evo, u sred korone, on je zajedno sa svojim prijateljem, najvećim teniserima sveta, došao u Beograd i planirao jedan turnir u čitavom regionu. Mnogi igrači bili su zaraženi koronom, napadnuti je, hteli su da ga diskvalifikuju. On je borac i u vanrednoj situaciji. Naravno da je borac, ne samo to. Da li se sećate kako je napadali, skrenuo... Napadali, što su išli u skadariju, što su jeli? Da li se sećate kako je skrenuo pažnju svoje vremena na poplavu u Srbiji, Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini? Da nije bilo Novaka i njegove kampanje. Pa znate, kada bismo dobili pomoć koju smo dobili od Evropske unije od bilo koga drugog? Kada su bile one velike poplave u Brenovcu? To se tako dešava. Veoma je važno da Novak je veliki borac. On je, naravno, na neki način i vodi tenisere. Vidim da je na čelu neke organizacije. I, naravno, da vodi računa o tome da teniseri igraju. Jer, znate, to će vam reći ljudi koji su iz sveta tenisa. Lako je onima koji su prvih 100. Oni imaju od čega da žive. Te mnogo tenisera koji također nemaju od čega da žive. A Novak se bori oni za one koji su 300, koji nemaju za hotel, koji nemaju za avionsku kartu. Znate, i meni sada kada je bilo na ovome, na finalu Australije Opena, njegov protivnik, a jednom trenutku kada je izgubio, rekao da je svojevremeno kao nešto 300 i 400 na svetu bio pozvan da sparinguje Novaku i da je bio naravno sam uplašen, jer sparingu je prvom na svetu, i da je Novak tako prijateljski, tako se sprijateljio s njim i rekao je, znate, sa mnom je bio isti kad sam bio 300 i danas kad igram finale Australije on opravna sa njim. I to je Novak. Jedan stvarno veliki čovek i dobro je što on promoviše Srbiju i srpski sport, jer kažem, od njega možemo očekati. Medvedev je kao koji je igrao s njim finale Australije Opena,
i to je rekao posle završetka meča i setio se vremena kad je on gledao kao u Boga Novaka Đokovića, evo sad su... Ali evo, vi imate razne inicijative da ne zaboravimo i one koji su nas prerano napustili. Veliki umetnik Nebojša Glogovac će dobiti svoj sokak, ako se ne varam, znači bit će sokak Nebojše Glogovca. To je inicijativa o kojoj ste već govorili. Ona će biti, to je Komisija za spomenike imena trgova i ulica grada Beograda, će zvanično usvojiti upravo tu inicijativu. Došli smo do toga. Danas će Komisija za... Prošle tri godine, nažalost, od njegove smrti, mislim u januaru mesecu. Tada sam najavio da je vreme da Nebojša Glogovac dobije ulicu, jer su se ispunili zakonski uslovi. Umeđu vremenu sam obavio razgovor sa njegovom porodicom. Oni su bili u Skupštini grada. Bile su i njegove kolege iz Jugoslovenskog dramskog pozorišta i upravnica pozorišta. I dogovorili smo se da on dobije onaj deo bivše ulice Strahinjića Bana od Francuske do Skadarske. To je onaj deo koji smo zatvorili pre, ja mislim, dve godine napravili tamo pešačku zonu. Sada je tamo jedan lep skver i on će se zvati Sokak Nebojše Glogovca. Kada ćete završiti ovo od Francuske do Dobračen? Danas kreće tramvaj kroz ulicu. Ulica već je završena, ostaje što malo oko trotoar. Evo danas kreće tramvaj, zvanično opuštenje tramvaj posle duže od godine nešto dana, tako da je to dobra vest. Evo za kraj. I hoću da kažem, osim toga, danas ćemo doneti odluku da se na Skupštinu grada 12. marta predloži podizanje spomenika Mojkovačkim junacima. Tako da je to još jedna važna odluka Skupštine grada. E sad, ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin posjetit će Skupštinu grada, govorit će o bezbednosti u Beogradu. Svi smo šokirani pričama o mafijaškom klanu, protiv koga se bori država. Predsednik Vučić rekao je da neće proći ni njegovi naslednici sa Vračara i Bežanije. Sve se to dešava u Beogradu. Kakva je to poruka? Ali država je krenula da se obračuna. Kako da ne, ja sam zahvalan ministru Vulinu zato što je prihvatio moj poziv da 12. marta bude na sednici Skupštine grada i da razgovara sa odbornicima o stanju bezbednosti u gradu. Verujem da će to biti praksa i da ćemo makar jednom godišnje razgovarati. Sa njim će biti načelnik uprave Beogradske policije Vesko Milić i da ćemo jednom godišnje razgovarati o tome kako je stanje bezbednosti u gradu. Jer gradski odbornici predstavljaju Beograđanke i Beograđane i oni, naravno, treba da čuje iz prve ruke koliko je naš grad bezbedan. Zahvaljujući poslednjim mesecima i zaista sjajnim akcijama koje Ministarstvo unutrašnjih poslova sprovelo na čelu sa ministrom Vulinom, razbijeno je nekoliko kriminalnih grupa, među kojima ova najopasnija, klan Belivuka, i takođe je učinjeno mnogo na suzbijanju trgovine ljudima i narkoticima, tako da ministar Vulin ima šta da kaže odbornicima Skupštine grada i sasvim sigurno može da pokaže rezultate. Kao i u svemu, i kad je u pitanju stanje bezbednosti, uvek može bolje, sigurno on će čuti različite predloge od odbornika koji će njemu i gospodinu Miliću sigurno koristiti u daljem radu. U svakom slučaju, dobro je da se na Skupštini grada o tome raspravlja. Kažem, zahvalan sam ministru Vulinu zato što je prihvatio poziv i došao. Kad su u pitanju kriminalne grupe, tu država ima, i hvala Bogu ima, nultu toleranciju i zaista svi koji se bave kriminalom moraju da završi za rešetak. A ne samo oni koji se bave ovim klasičnim kriminalom, kao što su otmice, kao što je ubistva, videli ste kako se monstruozno ubistvo dešavalo, kao što je reketiranje, već sasvim siguran sam da će država imati snage da raščisti sa onima koji su prisluškivali predsednika. Jer nelegalno prisluškivanje predsednika znači da nelegalno može se prisluškati svaki građanka i građan ove zemlje, a to je nedopustivo. Jer ono što se desilo Vučiću i njegovoj porodici, sutra, ukoliko se ne bi sa tim raščistilo, moglo bi da se desi bilo kome drugo. Zna se po zakonu kakva je procedura za svaku radnju, pa i za radnju prisluškivanja. Nelegalno prisluškivanje znači jednako je vam je državni udar. Onaj ko nelegalno prisluškuje predsednika, koji je inače štićena osoba, u stvari želi da izvrši državni udar, jer zašto bi inače prisluškivao predsednika, osim ako to ne želi. Prema tome, siguran sam, i to je moj apel, da apsolutno svi koji su u to umešani odgovaraju, bez obzira na funkciju, bez obzira na partijsku knjižicu, bez obzira na to čime su se bavili, jer to je nedopustivo. Mi smo jedno ozbiljno društvo u kome, nažalost, još uvek delovi državnog aparata, u ovom slučaju policije, misle da mogu da rade mimo zakona.
Zakon je isti za sve, kao što nas troje, ovdje moramo da poštujemo zakon, jer kad prelazimo ulicu i tako dalje, tako i onaj ko radi u policiji na osjetljivim poslovima također mora u okviru svojih nadležnosti da poštuje zakon. Ono što se dešavalo je veoma opasno za državu, veoma opasno za državu koju Vučić vodi u trenutku kad je pod ozbiljnim međunarodnim pritiscima i kad je u pitanju Kosova i Metohije i kad je u pitanju naš položaj, što sasvim sigurno govori o tome da je to prisluškivanje očigledno imalo nekakav drugi motiv, da se oslabi pozicija Srbije u pregovorima oko Kosova ili da se promeni vlast, da se dovede neko ko bi bio kooperativni, ko bi možda priznao Kosovo ili neko ko ne bi se toliko hvalio da ima najveći rast bruto domaćih proizvoda na svetu i da imamo najviše vakcinskih. I to nam se također sugerisalo, čuli ste predsjednika Vučića, kao nemojte sa zapada, nemojte mnogo da se hvalite, kao nije dobro da vi budete prvi. Pa ne, nego dobro je da vi budete prvi, a niste prvi. E, i to je očigledno postoje neke strane sile koje to žele, jer sasvim sigurno ovakva ideja nije mogla da padne na pamet samo nekome u zemlji. Da bi neku zemlji se usudio da radi nešto ovako, mora da bude ohrabren od nekog. E, nadam se da će to istraga pokazati, da ćemo znati ko stoji iza toga. Gospodine Vesiću, hvala vam najlepše. Hvala na vremenu, hvala na pažnji. Uživajte u današnjem danu. Vidimo se uskoro ponovo sa novim informacijama, novim aktivnostima u gradu Beogradu. A mi nastavljamo dalje.